Tanja, reci nam, molim te, šta je bio problem i kako su na kraju nesuglasice rešene? Ali pre nego što pređemo na te probleme, treba reći da stvarno politički život u Srbiji posle ovog zakona neće biti isti. Kao što si već rekao, blanko ostavke su otišle u istoriju pre 40-ak minuta ovde u Skupštini Srbije. Usvojen je zakon o izboru narodnih poslanika od 128 prisutnih. 119 je glasalo za i blanko ostavke odlaze u istoriju i lojalnost partije će se od sutra dokazivati i na neki drugi način, no to nije bio najveći problem strankama ovde u Skupštini. Najveći problem su bile te zatvorene liste, kako će se deliti mandati, to pravilo Evropske unije da kada dostavite listu sa spiskom ljudi koje kandidujete za poslanike, da se te liste morate i pridržavati, kao i to koliko žena treba da sedi ovde u Skupštini Srbije. Do samog glasanja se razgovaralo, neizvesno je bilo. Vladajuća koalicija održala čitav niz konsultacije sinoć, ali i jutros neposredno pred samo glasanje i konačno se pronašlo rešenje koje odgovara svima, odnosno odgovara strankama vladajuće većine. Pa evo predlažem da pogledamo prilog kako je to izgledalo danas u Skupštini Srbije. Dogovor i do poslednjeg trenutka pred samo glasanje nije se znalo kako će zakon izgledati. Stranke vladajuće koalicije morale su još jednom da se konsultuju. Kada su ovakvi zakoni, ovakve izmene u pitanju, zaista ima razloga da se do poslednjeg momenta dogovaramo i da završimo posao kako treba. Penzioneri su dobili ono što su tražili. Konačno je dogovoreno da zakon o izboru narodnih poslanika bude usvojen sa dva amandmana. To je amandman koji smo mi podneli u vezi sa redosledom kandidata. U poslednjem trenutku odlučeno je da svaka treća osoba na izbornoj listi bude žena. Imamo saglasnost i opozicije i pozicije oko jednog cilja za koji se zaista pokazalo da je dobar. Za LDP zakon je i dalje neprihvatljiv jer nije usvojeno da ženu poslanika ukoliko podnese ostavku menja žena. Mi ne mislimo da plaćamo cenu sebičnih penzionera koji su srasli za fotelje i koji zbog činjenice da od njihovih pet poslanika u svakom trenutku zavisi vladajuća koalicija nastoji nas da zadrže u formatu te staračke Srbije u kojoj je žena mogla da bude domaćica, kuvarica, čistačica, ali nije imala nikakvo drugo normalno pravo. Skupština Srbije je ovim zakonom stavila tačku na blanko ostavke. One su sada deo istorije. Ukidanje blanko ostavke je jedna forma, jer se to praktično u životu već događalo, a sada smo samo to legalizovali izmenom zakona. Međutim, redosled poslanika na listama, to što će svaka treća žena biti poslanik, to je ipak jedna značajna novina. Poslanici će napraviti kratku pauzu, pa 7. juna nastavljaju. Na dnevnom redu biće još jedan evropski zakon, a to je finansiranje stranaka. Danas usvojene izmene su deo takozvane evropske agende. Tanja, šta je pored blanko ostavki i dakle većeg učešća žena na listama stranaka ostalo na ovom evropskom spisku? Pa, što se tiče Skupštine Srbije, ostalo je još nekoliko zakona koje Skupština mora da usvoji, naročito tokom leta, da bi se ispunila ta evropska agenda. Kao što smo već čuli u prilogu, prvi u nizu biće zakon o finansiranju stranaka i time će početi sednica 7. juna i tada će se o tome raspravljati. Međutim, ostali su još dva zakona koje Skupština još nije raspravljala i koje još nisu ni došli u Skupštinu. To je zakon o restituciji i zakon o javnoj svojini, odnosno vraćanje vlasništva lokalnoj samoupravi. Ne zna se kada će ti zakoni doći u Skupštinu, budući da ih ni vlada još uvijek nije usvojila, ali se nekako ovde u Skupštini nadaju da bi tokom leta, možda negde do septembra, mogli da završe sve ono što je pred njih stavila Evropska komisija kako bi Srbija dobila status kandidata. Miloše?